Dragane, jeste to neki autoplac nabavili? Ne, ovo mi je od žene sa pijace kad ide. A, dobro, hvala. Tako da sam uspeo nekako da se snađe. Odlično. Škoda i dalje zauzeta? Ne, Škoda je trenutno na servisu, pa... Pa da uzmemo... Da, pa malo ženi na auto. E, ček samo da ugasim sve. Gasi se, nego je dodato. Ima i ton. Pa sve. A mi se malo pričamo o autu. Šta kažu kolege kada vide novi automobil? Ne mogu da gledam. Nisu nego, nije. Ne, pretežak je auto.